Zna ga ona. Kada se pročulo da je Stefan Karić pobegao iz realitija, zadrugari su krenuli panično da ga traže, a kada to nisu uspeli, svako imao svoje viđenje situacije. Podsjetimo, Karić nije zapravo pobegao iz zadruge 3, već se samo sakrio jer je dobio tajni zadatak od drveta mudrosti da mora da se sakrije od svojih cimera. Znaš ono, miran, smiren. Lupom pričam gluposti. Kad čovjek ubije nekoga pa kažu nije ni mrava zgazio. To su ti ti koji ćute pa puknu. Nešto je puklo. Ja otprilike kapiram šta, ali nisam sigurna. Ako je to ono na što ja mislim, to je on, ispričala je Jelena. Šta bože, šokirao se Đukić, ali Jelena nije želela da objasni.